ciao. Danas imam video haul. Dakle, radi se o DM haulu, imam neke stvari iz H&M-a, Primarka, Zare. Ima podosta stvari, pa ću krenuti. Dakle, sve mi je ovako jedno kisičici. Pa ću samo da vadim onako nasumično. Prva stvar koju želim da vam pokažem jeste ova šolova turbija. Znači, ja sam ih kupila u DM-u, odlična je stvar. Ja sam jako zadovoljna, već posle prvog korišćenja se vidi boljitak. I uz nju sam dobila ovaj gel koji jako lepo miriše. Divan je. Pritom je jako tečan, tako da se jako brzo upije. On se može kupiti naravno posebno, međutim ovo je bila neka akcija gde je ovo išlo u paketu zajedno sa ovim neseserom. Treća stvar, malo pre sam se farbala, u prošlom videu sam vam rekla da koren farbam sa brojem 7. Mislim se da sam farbala sa osmicom i uzela sam ovu L'Oreal. Odlična je boja, super mi se primila, ja sam jako zadovoljna, jeste svetlije, ali ja sam ih htjela da bude malo svetlije, tako da ukoliko želite malo svetliju boju, ovo je nijansa plava. Dakle, samo plava. Treća stvar, dakle imam ovde proizvode koje sam kupila i u Srbiji tokom, dakle ovo je za ceo mesec radim haul, dakle neke proizvode sam kupila u Srbiji, neke ovde, tako da znate nekih nema da se nađe kod nas, nekih s druge strane nema ovde. Ono što nema ovde jeste ovaj Guam gel za protiv celulita uz efekat hlađenja. Ja sam čula mnogi preporuke za ovaj gel. Odnosno, čula sam iz prve ruke. Sestra mi je rekla da je njena jako dobra drugarica koristila jer je jako zadovoljna. Tako da sam ja uzela. Međutim, ono što me je iznerviralo, odnosno moja greška što nisam na vreme se informisala, jeste da ne smije da se koristi u toku dojenja. Tako da ću morati da sačekam da završim sa tom obavezom. Sljedeća stvar jeste maska za kosu. U pitanju je L'Oreal Oil Magic, odnosno ova maska sa uljima. Moram priznati da nešto nisam oduševljena mirisom. Mislila sam da bolje miriše, ali ako pomaže, nema veze. Sljedeća stvar jesu ova dva rumenila. Ova je marka P2, odnosno DM-ova marka koju sam već spominjala. Jedna je Sunrise, a druga je Sunset. Boje su jako lepe. Ja trenutno imam na sebi ovu naranđastu, a također sam uzela i ovu rozu. Dakle, jako su pigmentovana. Uradit ću vam swatch. Možete vidjeti. Imaju sitne šljokice u sebi, kao da su sedefasta i meni su prelepa za leto. Tako da družit ćemo se. Sljedeća stvar jeste Dav stick. Dakle, najobičniji je neki soft feel. Ima onako neki blagi miris. Ovo sam se oduševila kada sam vidjela da imam. Ovo su one tetovaže. Svuda sam ih vidjela na internetu slike. Dakle, ove se jednostavno sa vodom lepe. Mislim da ni ne traje dugo. Ne piše koliko traje. Može da se skine sa baby uljem ili sa ovom vaticom. Dakle, sigurno traje par dana, ali lepo izgledaju. Ono što sam uzela još da bih ovog put punila jeste ova kupka za stopala. Ovo je također sa zelenim kavijarom, nekim morskim serumom i vitaminom E. Izgleda ovako, isto lepo miriše, međutim nisam ga još probala. Morat ću uskoro. E sad, ono što sam odvojila, samo da nađem, jesu ove dve stvari od Evelina. Ovo je stvar koja služi za stavljanje veštačkih trepavica. Ovo nikad nisam koristila, međutim, eto, htjela sam da probam. I također postoji u njihovoj limitiranoj kolekciji, dobijete dva ova mini beauty blendera. Jako su dobri, ja sam stvarno zadovoljna. Mislim da košta oko 3-4 eura, a stvarno su super. Pogledajte, možda ima ih kod nas u DM-u. Sljedeća stvar jeste Evelyn CC krema. Ja sam oduševljena ovom kremom, dakle, ne znam, ovo je 8 u 1, kupila sam je kod nas,
Ovde nisam ni videla da ima njihove proizvode, ni nemam pojma ni čija je marka. Ja mislim da je Poljska, nisam sigurna. Ali odlični su stvarno, ja sam oduševljena. Zatim imam ove petu, ovo su kao kapi, kao iluminator, koji izgleda, ne znam da ćete mi se vidjeti ovako, beo je, međutim ja ga stavim malo u puder i bude super. Zatim sledeća stvar za koju svi žale što nema u Srbiji, ja sam jedna od njih, jeste ovaj anti-age korektor od Maybellina. Dakle, ja ovu stvar trošim stalno i oduševljena sam. Prosto mi dlavatice tu ne zanimljuju. Sljedeća stvar, ovo jeste olovka za obrve od Rimmela. Ovo je nijansa 004 Black. Ona je tamno, tamno brown. Ove olovke su odlične, ja mislim da su najbolje na tržištu što se tiče drogerijskih proizvoda i jako dugo traju, tako da je preporuka. Zatim imam dve stjenke od NYX-a, ovo sam naručila preko Aleksandra. Jedna je Showgirl, dakle ovo je neka boja, cink boja, nemam nijak boja. Onako neka brankasta, narandžasta. Ova druga je Mermaid, ovo su one presovane i nju sam koristila u tutorialu za diljke iz naoče koji ću vam ostaviti ispod, ostavit ću vam link. Super su stinke. Zatim imam ove, ups, dva para minđušica, narančastih. Ove iz Rozmana, mislim da ovo nije čak ni srebro. Neka bižuterija. Zatim, stinka koja je vidite bila na sniženju, Catrice. Inače, žao mi što ovaj Catrice takođe ne postoji kod nas, ali mislim da ih ima u Crnoj Gori. Mi je drugarica jedna rekla. Pogledajte ovu pigmentaciju za 1 €. Odlične su. Odlične. I imam ovu Quattro paletu. Ovo je boja 16, broj 16 Down to Earth od Essence-a. Ove su takođe, ne znam, možete vidjeti, imam ove brownkaste na sebi. Odlične, odlične stinke za taj novac. Super kvalitet i dugo traju. E, to je to što se tiče dema. Sad prelazim šta mi bliže. HNDM. U HNDM-u sam uzela kupaći. Pošto je sada jedan već kraj skoro sezone, pa su na rasprodaji. Dakle, imam gornji deo, ovaj, na jedno rame sa karnirima. Cena je, kao što možete da vidite, piše 5 eura, međutim bio je 3. Mislim da će ovo super da stoji. Trebalo bi. E da, i ova košulja takođe spada u ove Zare, takođe je bila na rasprodaji. I donji deo, pošto nisam ništa drugo mogla da nađem, sam uzela ovaj cvetni, koji je 5 eura. Sljedeće jesu balepanke. Ja sam uzela ove bordo. Gledam da mi se slažu s košulj. Bordo, jako su lepe i mislim da su jako udobne. Generalno nisam nikad imala problem s njihovom obućom. Ove su 15 eura bile. I imam takođe jedan šorc sa rasprodaje koji je bio 3 eura. Izgleda ovako. Materijal je jako prijatan, neko blatno u pitanju. Ne znam nije šta je. Imam iz Zare jednu stvar. To je ova majica koja se nosi ovako kao bez ramena. Zatim, ovo nije zanimljivo, imam ovu majicu iz Kranjice koja izgleda ovako. Isto tako samo druga boja. Ove su bile 3 eura. I imam ovoga nikada dosta kod mene, gumice koje naravno gubim. 30 komada. Nestaće za nedelju dana. Zatim,
Ova prelepa traka za kosu. Ja to tako samo skupljam, nikad ne nosim. Obožavam ih. Zatim šnala za kosu. Ovo je za kućnu varijantu. Imam ove tri ogrlice koje imaju sve različite boje. I posljednja stvar jeste ovo lanče koje ima srcu, lenice unutra i košta 2 eura. I eto, to je to. Sigurno će se neki od ovih proizvoda naći u favoritima za jun, koji ću izbaciti u nekom narednih dana. Tako da ostanite online, odnosno pritisnite se subscribe da biste vidjeli kada izbacim novi video. I to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Samo sam preletela preko stvari. Ali ukoliko vam se nešto dopada ili imate pitanje vezano za neki od ovih proizvoda, slobodno mi pišite komentar. Ljubim vas, čujem se uskoro. Ćao!